Dobro, mu da malo postreka za dalje. Dragane. A moram li ja ovo ako ne želim? Jer mi ovo ne potrebe. To je igranje s emocijama, to meni ne treba. Mora se, je? Pa, znaš kako. Ajde, ko je to učinio? Ajde, vidimo za Macu. Sine, jesi li se iznenadio da me vidiš? A možeš misliti koliko sam te se uželjela i ti mene svakako. A lava da ne kažem. Mi smo, hvala Bogu, svi dobro. Tvoj školarac uskoro polazi u školu, ali dotle ćeš ti, nadam se, hvala Bogu, izaći. Dobro sam sa zdravljem. Pozdravili su te svi tvoji prijatelji. Komšije, Raja koju sretam na ulicama, svi su oduševljeni. Vama tamo bih poručila da se ne svađate, nemojte, molim vas. Ima tako divnih stvarima, viceve pričajte. Pa pjevajte, pa zato ste tu. A da je lako, nije lako. Evo, toliko, sine, izdrži do kraja. Ja se nadam da ćeš uspjeti. Ali u svakom slučaju, molim te, lijepo budi naš, malo pristojni. A moram ti reći i ovo. Znaš, onu kutiju cigara, odnosno šteku što se bacio u javu, što se obradovala vatra. A zamisli koliko sam se ja obradovala i ja, sva sretna. I vidim sutra dan ne pušiš. Kad evo, valjda te je neko počastio. Pa eto, molim te, ti znaš da ja to ne volim. Ne volim rad tebe, jer tebe puno volim. Najviše te volim i u svakom slučaju koliko majka može, nema cijene, ni visine, ni daljine. I svaka majka najviše voli svoje dijete. Sretno završili tu svoju obavezu. Svima mnogo pozdrava, svako dobro, ja vas ljubim, sine, volite i ljubi tvoja majka i tvoj sin Lavić. Maca, nije bilo igranje s emocijama? Ne, nepotrebno, ja to ne gotivim, no dobro, to tako je, to hvala. Dobro, neš puši. Sljedeći par, da. Dobro, ajmo. Sljedeći par, Maci, Dragana odlaze na poziciju. Za mene je to glupost. Moj privatni život je moj privatni život. Najviše te volim i u svakom slučaju koliko majka može, nema cijene, ni visine. Šta je smisao toga? Da se rastuži? Nema potrebe. Arsene, gdje si? Stani malo kod nas ovdje. Bira društvo, dragi, znači. Našao si društvo, da ti vera. Mrtav vlada. Baš si našao društvo da te i majka opomenula večeras, da. Svaka je čast. Nezavisno od toga, Miloše, Hvala, molim te. gosti. Šta si rekao? I majka te večeras opomenula da budeš malo finiji. Slušaj, nešto da ti kažem. Što se... Ajde ljudi. Ja najljepše molim da ne provociraš. Ali najljepše te molim, Ovo nije najljepše. provokacija. Ja te Rekao si najljepše biraš molim. društvo, jesmo mi loši ljudi. Ja te najljepše molim da ne provociraš, ne spominješ majku, a ja te najljepše molim. Jesi čuo? Slušaj, ja govorim. Najljepše te molim, ja ti fino kažem, mi ćeš biti dobro godinama. Jesi čuo? Ti mene Jesi čuo? Znaš koliko me za ovo sve? Znaš to? Mene mati opominje. Može se sa mnom. Jesi čuo? Ja ti posljednji put upozoravam da se sa mnom ne što si rekao da ti mene to ti kad dođeš, kad izađe. Pa ćemo vidjeti tu gužnjavu. odmakni se od Nikad, mene. ma nemoj mi to rukicom da te ne Odmakni se nikad, od mene. jesi čuo to jedan, da ti kaže ne mogu jer ne znaš li učenač. Nikad, Odmakni se od mene, bre. ni jedni, Šta me udaraš? Šta me udaraš? Šta me udaraš u koleno? Šta me udaraš stolicom u koleno? Kad te udarim, vi će jesi čuo? Nikad, a pogotovo ne Mirjana. Jesi čuo? Ja znam šta sam čuo. Šta si ti čuo? Pa čuo si i ti. Ma nemoj da te još jednom s glavom što vježbam, kako sam. Jesi čuo? Ti mene Snimajte
mom. Jesi čuo šta sam ti rekao? Ti meni Ram te bilo. Doveo ovdje. nek te sluša mama